nastup Garavog sokaka koji je zabavljao Šapčane i novogodišnji vatromet proslavljena je Nova godina na Gradskom trgu. Pored vojvođanske grupe nastupio je i lokalni bend Juicy Sky, a više hiljada sugrađana uživalo je u veseloj muzici. Tradicionalni vatromet na nebu se pojavio tačno ponoć, dok je veliki broj posetilaca igrao i pevao u zvuke Garavog sokaka. Super je baš na trgu, evo došla sam baš da slušam Garavi sokaki i tako. Šta ti želiš u 2014. godini se ostvari? Pa želim da se ostvare svima koji gleda ovaj program sve želje i da bude više para. Bilo mi je nekako uzbudljivo tokom čitave godine, studije i tako dalje. Ali mi se dopada što ima ovakvih, da kažem, manifestacija. Fredi, Šabac je lep, veseo grad. U čemu ćete vi pamtiti 2013. godinu? Pa nadam se da će biti 2014. mnogo srećnija i mnogo lepša. Praznični ambijent bio je prisutan i u lokalnim kafićima i restoranima. Pojedini objekti bili su prepuni već od podneva, a ugostitelji su istakli pozitivnu atmosferu tokom cele noći. Naši Šapčani ulaze veselo u novu godinu, puni optimizma. Nadam se tako i biti da će sve želje ostvariti i da će da bude konačno ovom narodu bolje. Ja bih poželio svim gledalcima TV Šabac da čestitam novu 2014. godinu. Zadovoljan sam, lepo se ljudi proveli, bilo je posla ceo dan, veseli su bili svi, nije bilo problema i da će biti tako i cele godine. I dok su se jedni veselili uz tamburaše, drugi su u zvuke narodne muzike i zabavne pevali i igrali do ranih jutarnjih časova. Provodimo odlično u opuštenoj atmosferi kod gospodina Brane Kostadinovića, kao i uvek provod je zagarantovan. Odlično se provodimo, ovdje je odlična atmosfera, tamburaši, hrana, piće, sve je odlično. Muzika je odlična, sve je odlično, sve naj. Verujem da provodimo sreća 2014. godina. Došao sam iz Valjeva, dobar je provod, uživam ovdje sa prijateljima sa kojima sam dugo godina u kontaktu i jako mi je drago da sam tu. Želim svima zdravlja, sreće, više posla, više para i da malo više vremena posvetimo sebi. Novogodišnja noć bila je u znaku najmlađih koji su ponoć dočekali na gradskom klizalištu Eldorado. Proveo sam novu godinu 2014. sad kad je došlo lepo, išli smo na trg i bacali smo petarde ja i tata. A što sad radiš? Klizam se i to mi je baš uzbudljivo. Ovdje je lepo, mada još uvek baš ne znam dobro, ali padam, ali vozim dobro, solidno. Veliki broj sugrađana iskoristio je lepo vreme da i posle koncerta na trgu prošeta gradom. Lumpovalo se do ranih jutarnjih sati, ali odmora nema, jer se već večeras očekuju novi provodi poznatiji kao repriza nove godine.